Dobar dan. Dobar dan. Srećni praznici. Hvala, sretan bio. Jesu svinje tu? Jesu tu. Pa prošlo 45 dana. I mene zovu Gnjilčani i kažu mi, idi, pitaj šta da radimo sa svinjama. Vi? Pa, čuvate ih još? Čuvamo one što smo zatekli, a druga ne smo kupili. A ove što ste imali pre? Što smo imali pre, čuvamo. One su zdrave, iskontrolisane? Zdrave, iskontrolisane. I šta sad planirate kad se ne zna šta? Pa planiram da uzmem još 3 komada. Kukuruz imam dosta, ali sad da li će dobro da neće. Tišao sam ja da pitam, one još nemaju rešenje iz ministarstva. Ako koljete, ne smete ni da koljete? Pa ne smemo, treba da prijavimo, pa da dojdem zvade krv, pa posle nedelju dana da ne obaveste da li je zdrava za klanje ili nije. Jel biste vi klali ili nećete? Ne sam, nisam. Ne bi, dobro vi ste. Još nisam klali. Mogu li da ih vidim? Ma, možeš. Jesu dobro, evo ih. Pa, nisam tako loš. Uuu, porasle! Ona pred kad dolazim, beoše. Ja kad sam dolazio, beoše manje. Znači, ti čuvaš do kraja i onda? Pa onda iskolje mi druge kupim, ali ja bi sad kupio još ove, kupio bi još 3. Zato što imam kukuruz. Tako je. Da hranim, pa prodam ga. Vi bi da kupite, ali ne znate da li možete. Da li možemo, da li ne... Činio dobre. Eto, zato sam ja došao da vas pitam kako ste, kako provodite praznik i kako su svinje. Pa dobro smo. Da. Praznik, eto, spremamo jagnje. Vidim jagnje, Đurđevdan danas. Đurđevdan danas, izvolite, dođi na večeru. Hvala.